Moramo da posvetimo malo pažnje Arsenalu. Nismo videli ništa novo, ništa specijalno, ali jako važna pobjeda u važnom trenutku za ekipu Arsenala sa Aubameyangom na klupi. Da li to znači da će sada Arteta krenuti nekim drugim putem, jer evo ovo je sada dalo rezultata, mada ruku na srce sama igra nije to sad bilo neko padanje u nesvest. Mislim da igra nešto čemu može da se priča za jedno mesec, dva, ako bude bilo prilike. Manje više smo ovo što će da se desi na ovoj utakmici, već smo pričali, o tome je najavili, kada sam pričao o Ligi Evropi i Arsenalu i u igri Arsenala tamo, način na koji igraju, rekao sam da primaju golove od svih, nije bitno da li su irski amateri ili bilo ko drugi, ali da ono što je razlika, to je suludo trčanje sve vreme. I zaista klinci su ti koji nabijaju tempo i prosto teraju i ostale, makar igra u odbrani Mustafi, nebitno je koji igra, jednostavno toliko trče svi i trude se da na kraju to izgleda kao da ima nekog smisla. I učinju jedinu stvar za tim koji je bio toliko mator, toliko nezainteresovan, toliko nebitan, ubacio je svuda klince. I sada učinak svakog od njih negde je bilo super, neki put je bilo okej, neki put je bilo, ali niko ne može da zameriš na trčanju. Evo izdvojio bih Emila Smith-Rowa koji izgubio loptu milion puta, ali on je poginuo. On je uspeo da poveže svaki put i levu i desnu stranu, da se otvori, da čeka loptu, da doda napadaču, da se vrati. I mislim da taj deo energije, pogotovo kada su iza tebe Džaka i Elneny, i ono što je nedostajalo sve vreme, da tim izgleda kao živ, a ne kao da gledaš VHS kopiju nekog tima slavnog. Pa onda ti se valjda i vrati kroz te golove na taj način. I zaslužio si sreću sa tim odnosom prema fudbalu koji imaš, i Saka je rekao da je slučajno. Smejao se tamo, ali im odgovorio Grealish da kaže, brate, nije bilo slučajno, znamo se i sve, ali kad se trudiš, kad pokušavaš, dobiješ nagradu, ovo nikakav nije korak napred. Ovo je bitno za mir u kući. Bitno je za 3 boda. I za to da shvati neke stvari, da igrači koji ne trče, jednostavno u ovom timu Arsenala ne mogu da igraju. Postoje timovi da ti možeš da igraš kao što igra Willian, to sigurno ima i u Premier Ligi, ali u Arsenalu, koji ima tih 3 igrača koji od kojih se lopta odbija. Nisu prošli osnovnu školu u fudbala igranja u Arsenalu. Možeš da igraš, ima 5 timova Premier Lige da bi bio glavni igrač, ali Arsenalu je to nemoguće. I sada, jedan igrač se nametnuo, Saka kao lider ove generacije, on je klinac, on je dete. Mislim, pustite čoveka da poraste prvo i ostalo. Martinellijev povratak je ključan, zaista. To je jako važan detalj, da. Njegova energija je takva, ali to se vidjeli prošle sezone da on vuče za sobom sve i ta kombinacija po levoj strani Tierney i on čini da bar jedna strana izgleda kao da ima smisla. I dalje sa Bellerinom, nemam pojma, mislim da je dobar trenutak da se prodaje u Barcelona ako već postoji situacija. Ako su i dalje zainteresovani. Jer ovo zaista ubija u pojam. Sada opet, znaš, da ti Džaka da onakav gol i da odvuče tim dalje. Čist čar.